Tri devetke, 99,9 MHz već četvrt veka rezervisane su za City radio iz Niša. Poslednjih godinu dana to je City Smart radio, a kako je sve počelo, kako se opstaje danas, kako žive radio stanice u Srbiji generalno, razgovaram sa Ivanom Petrović, glavnom urednicom City radija. City Smart radi. Tako je. Ivana, obično kažem dobrodošli u studiju Južnih vesti, sad ću da kažem bolje vas našu u vašem studiju. Dobrodošli vi meni i zapravo nisi, ne bi pogrešio i da si rekao dobrodošli, jer ja, mi toliko godina sarađujemo da prosto kad dođem ja kod vas, osjećam se kao kod kuće i želim da se svi ovde osjećate i vi kao kod kuće, tako da sve je ispravno. Meni je baš tako. Reci mi, ajmo da krenemo od početka. Sećaš kako je sve krenulo pre 25 godina? Postoji jedna ogromna razlika u načinu kako su nekada mediji uopšte nastajali ovde u Srbiji i kako nastaju danas. Dakle, danas uglavnom, kad se radi o elektronskim medijima, ljudi idu za nekakvim profitom i ideja je da se nešto kao to radi kao biznis, a u to vreme zapravo je osnovni motiv za nastanak bilo kog malog nezavisnog medija bio taj vapaj za slobode. Jer zapravo, da kad govorimo o tom nekom vremenu tih nekih užasnih 90-ih, kada smo imali jednu potpuno kontrolisanu javnu scenu i kada je bilo neophodno da se stvaraju mali mediji širom Srbije i da šire tu neku istinu zapravo koja je bila prilično tamnija od neke te ružičaste stvarnosti koju su nam servirali. Tako je zapravo nekako iz takve neke želje za slobodom, za slobodnom mišlju, za slobodnom reču i nastao tadašnji City radio. A čije je to bila ideja u startu? Odmah ću to reći. Dakle, moj ortakole i ja smo u ovoj priči nešto kasnije. Dakle, preuzeli smo radio u trenutku kada je on bio zabranjen. Dakle, to je ono što je zanimljivo. Pre nas je tu bila jedna druga ekipa, koja u nekakvim rodbinskim vezama sa mnom, ajde, nećemo sad da pričamo šire o tome, ali prosto, dakle, to jeste bila neka porodična priča koju smo Kocić i ja preuzeli u najgorem mogućem trenutku, u trenutku kada je radio kao jedini medij iz Niša zabranjen od strane vlasti Slobodana Miloševića, kada su nam oduzeti predajnici, kada smo imali nekakav sudski, tadašnji glavni odgovorni urednik je imao sudski proces i presudu, dakle, tako da smo praktično mi nas dvoje ilegalno otvorili taj zabranjeni radio i nastavili sa tom pričom bez mogućnosti da kažemo u eter da se radi o City radiju. Dakle, to je jedan od najzanimljivijih, ja mislim, perioda rada ovo City radija, tadašnjeg City radija, sada City Smart radija, to ćemo nešto malo kasnije, ću ti objasniti zašto je Smart. Jer imali smo takvu situaciju da prosto, dakle, imamo zabranu, nemamo više emisijonu opremu, imamo stalni strah da će nam svakog trenutka neko zakucati na vrata. Jeste, to su baš bile nezgodne godine za pokretanje uopšte bilo kakvog posla u medijima i u novinarstvu. To su poslednje godine, je li tako, vlasti? To su bile poslednje godine vlasti Slobodana Miloševića i kada je on bio najopasniji, jer je bio ranjen, u tom trenutku je bio ranjen i bio je izuzetno opasan. To su bila opasna vremena kada su ljudi gubili glave, neke naše kolege gubile glave, kada je svaka takva aktivnost mogla da te odvede makar na robiju, ali u mnogo slučajeva širom Srbije je dolazilo i do fizičkog povređivanja ljudi i tako dalje. Dakle, to je bilo jedno vrlo, vrlo opasno vreme za bavljanje odnosno. Kad pogledaš sa ove distancije 25 godina kasnije, taj trenutak vidiš kao trenutak hrabrosti ili ludosti? Ili kombinacija svega? Evo, ja sam baš juče razmišljala ovako malo o svemu tome i kažem da mi je ova pamet sad, a tadašnja mladost, verovatno bismo bili još luđi. Verovatno bismo bili još luđi, jer to je ta ekipa koja se ponovo okupila, dakle nas je tad bilo, ako se ne varam, osmoro. Svi smo mi radili, dakle, potpuno bez para, jer ih nismo imali. Radili smo sa pozajmljenim predajnikom koji smo na svako lupanje nenajavljeno na vrata tadašnjih naših prostorija podizali u kućište za lift, jer smo bili na vrhu jednog solitera.
I jednostavno u svemu tome smo strašno svi uživali, jer smo shvatili da radimo nešto izuzetno važno. Da. Sama ta činjenica da tada nismo smeli da imamo identifikacioni džingl, jer smo zabranjeni, jer sigurno bi nam odmah došli na vrata, nego smo se reklamirali kao radio na štraftice, pa smo u skladu s tim i ofarbali čitavu prostoriju u neko šizofreno, narandžasto, plavo okruženje sa štrafticama. Sve je to imalo jednu veliku draž. I ja zaista sa mnogo sentimenta razmišljam o tim vremenima, bit ću veoma iskrena i negde duboko žalim što danas ne osjećam tu strast među mladim ljudima. Dakle, sad ću zvučati kao neka baba od 100 godina, ali zaista ja tu strast koju smo mi tada posjedovali sada više ne vidim. Iako su vremena, neću reći identična, ali sliče da, mnogo čemu. To sam htela pitan, da li je sad sličan trenutak da opet kad rešiš da se baviš ovim poslom ili da eto kreneš sa nekim medijem novim, treba isto da budeš onako malo hrabar i malo lud? Evo, ovako ću ti odgovoriti. Dakle, trenutak, moram da pomenem 5. oktober, pošto uskoro, evo, za koji dan ćemo imati tu godišnicu, zbog koje se sada mnogi naši tadašnji saborci nekako ograđuju, stide se gotovo. Ja to nikada neću uraditi, a jer se sećam tog 5. oktobra, pošto je taj 5. oktobar praktično bio prelom u našem radu. Dakle, to je bilo poslednje veče kada smo mi sa strahom ilegalno emitovali, posljednji dan. I tog dana smo, ne znam, 14 puta trčali, jer je bila isključena struja u zgradi. Ne znam, 100 puta smo trčali na taj 14. sprat da nosimo snimke sa ulica, radnika koji su se pojavljivali na trgu. Znači, Niš je ključao, znalo se da je gotov, dakle sve to. Ali te večeri kada smo konačno prebacili satelit na, ako se ne varam, na B92 ili na Radio Indeks, znači zaista je mnogo vremena prošlo, sad nisam sigurno, Nikola danas nije znao da mi kaže, ali smo prebacili na njihov program i istrčali i mi na trg bez diktafona, nego onako čisto da osetimo tu atmosferu. Moj kolega je vikao, gotovo je, radit ćemo slobodno, a ja sam bila smrknuta kao da mi je sve tog trenutka, da su mi javili da mi je sve živo pomrlo i rekla sam, znaš kako, ja ne verujem da je on gotov. Jer da je on gotov, ja bi ovog trenutka bila mrtva. Nažalost, 2012. godine sam ja shvatila da sam zapravo ja bila u pravu, jer rudimenti tog tadašnjeg sistema i tog tadašnjeg režima koji je bio brutalan prema građanima, a pogotovo prema medijima, naravno prema nezavisnim medijima, zapravo je oživeo preko noći tako te neke 2012. I zaista se, u tom trenutku zaista opet pojavila ta potreba da budeš hrabar i lud da bi se bavio ovim poslom, da bi nastavio da se baviš ovim poslom. Iako su metode koje sada poučeni iskustvom svojih nekadašnjih partnera, dakle oni izbjegavaju. Dakle oni sad izbjegavaju te metode koje su bile brutalne, to su zatvaranja, kapšenja. Sada je sve više u rukavicama. Tako je, to je sve nešto u rukavicama, to su vrste pritisaka, sve su maštovitiji, to su sada ti ekonomski pritisci gde oni znaju, to je ta suluda kupovina medija svuda po Srbiji. Dakle, prosto ono što neću ja da te gušim i da te gasim tako što će to, na način na koji će to osuditi čitav svet, neću ti poslati policiju da ti upadne u prostorije i da kaže sekundu imate da napustite prostor, odjavite se, dajte predeljike, to se neće desiti. Ali su naši mnogo elegantniji način koji mnogo manje bode oči civilizovanom svetu. Pričat ćemo o tome da se vratimo još malo tako na radio. Tako da, hrabrost je u svakom slučaju dan danas potrebna. A kako radio ostaje danas? Radio je kao medij, nažalost, potpuno marginalizovan. I ja imam neku teoriju, opet je vezana za te neke političke stvari, jer sve je politika u ovom našem svetu. Život je politika. Dakle, ja nekako mislim da je smišljeno zapravo prvi taj napad i kupovina medija krenula od radiostanica. I od njihovog pretvaranja u jukebox. Dakle, zašto? Zato što je zapravo, nije Miloševića srušila državne televizije, da se ne lažemo, učestvovalo aktivno 40 malih minijaturnih stanica, kakva je bila City Radio, sa lokala, dobro umreženih, sa odličnom razmenom informacija, tako da više niko nije mogao da prodaje rok za sveću, jer prosto svi smo znali u svakom trenutku šta se zbiva u kom gradu. I negde mislim da uopšte nije slučajno da je
ta konstrukcija tadašnjeg nekadašnjeg, tog nekadašnjeg anema, jer to je bio anem, razbijena u tom prvom naletu tih nekih privatizacija, da su prvo pokupovane te potencijalno opasne male radiostanice koje utiču na čovjekov život po sistemu 1 na 1, direktne su, dakle, mogu da utiču na tog čovjeka koji sluša, i da su pretvorene u jukebox, sve je lepo, sve je krasno. A bilo nekih ponuda City radiju možda tih godina promena? Bilo je raznih pokušaja da se uvučemo u neke od tih mreža koje će, nažalost, koje su u početku delovale malo, i bit ću vrlo iskrena, romantično, jer kao išle su uz to, ta nova vremena, uz ne znam šta. Međutim, mi smo uspešno prepoznavali u što će se to kasnije pretvoriti i vrlo svesno smo ostali van svih tih mreža koje su preplavile čitavu Srbiju i koje zapravo su pink verzija u radio svetu. Dakle, opustimo se, uživajmo, sve je super, sve je divno. Vi nećete čuti ni jednu jedinu normalnu informaciju koja može eventualno nekom da pokvari dan. I to prosto ukazuje da nešto nije u redu. Mm-hmm. To tako nekada nije bilo. Dakle, da. Mi smo služili tome da govorimo istinu. S druge strane, radio je pretrpao jednu drugu vrstu transformacije i sad to je pitanje da li je starija kokoška ili jaje. Ne znamo da li se ukus publike promenio, da li se uopšte demografska struktura Srbije promenila do te mere da prosto savremeni slušalac sve teže sluša ozbiljne sadržaje i prosto nekako smo bili primoreni da većinu ozbiljnih sadržaja gurnemo ka tim novim medijima, ka internetu, u nekim drugim formama, što nije nužno loše, prosto postali smo multimedija, da. Ali radio više definitivno nije to što bi trebalo da bude. A kako komentarišiš podcast i pojavu podcasta? Da li je to, na primjer, nešto što ugrožava opstanak radija? Ja lično mislim da ne ugrožava, mada sam, i to ću priznati, bila užasno skeptična kada je počela priča o podcastima, iz prostog razloga što je meni bilo čudno što sad svi pričaju o podcastima, pa mi imamo, po Bogu, podcast od neke 2006. godine. Dakle, ko ima sajt razvijen i ko je imao svoj, ne znam, SoundCloud i tako dalje, imaš, mi sve naše, od tada sve naše zanimljive emisije stavljamo u formu podcasta. Međutim, podcast je sada jedna dobra alternativa u ovom sistemu i u ovom okruženju gde shvatamo da ljudi koji slušaju tradicionalno putem frekvencije radio ne žele da slušaju u podne nekakvu ozbiljnu tešku temu, to je zgodno da ipak plasiramo kroz podcast i da na taj način dopremo do još šire publike. Tako je, oni mogu da je slušaju kad žele. Tako, upravo zbog toga što je portabl, što je nosivo, što može da ponese sa sobom na trčanje i da sluša kad god hoće. Eto, to je. I mislim da je to zapravo dobra stvar. Da, vi se generalno prilagođavate tim promenama, zato ste i postali smart. Naravno, tako je. Dakle, mi se čitavog života prilagođavamo svemu. Dakle, ali kad kažem prilagođavamo, vrlo sam ponosna što u tom prilagođavanju, dakle, nikada, ja sam to napisala ovih dana u nekom mailu svim mojim prijateljima, ali da, zaista, mi se nikada nismo prodali. Mi nikada nismo odstupili od tih nekih univerzalnih ljudskih vrednosti koje prvenstveno promovišemo, od tih nekih demokratskih postulata, i mi se za ovih četvrt veka zaista nijedne sekunde nismo kolebali da li je to naš pravac i da li su to vrednosti koje ćemo mi promovisati po cenu da nemamo 100.000 slušalaca koje nikada nećemo imati, već da se obraćamo toj jednoj demokratski orijentisanoj grupi ljudi koje mi zaslužujemo i koja zaslužuje nas. Mm-hmm. I to je negde jako, jako dobro. Da. I mislim da smo tu, kažem, ono, nešto pogodili. Vi ste to negdje stavili u vašem, kad odeš na sajt pa čitaš o City radiju, okrenut vrednostima građanskog društva. Tako je. Mislim da je to, makar iz mog ugla, s obzirom da radim u mediju koje je otprilike ima sličnu agendu, mislim da je to dosta teško. Ne znam da li deliš moj stav da se baviš poslom koji promoviše građansko društvo danas. Mislim da okolnosti oko nas ne žele građansko društvo ili ga makar ne podržavaju. Ti si apsolutno tu u pravu. Međutim, dakle, zaista se opet, kažem, postavlja to pitanje. Da li mi smemo da odustanemo od promovisanja toga? Ne smemo.
Da li moramo da se nadamo da će se upornim promovisanjem tako nečega probuditi ta svest? Bar u onom jednom uspavanom delu društva, jer mi imamo zapravo sad jedno jezivo polarizovano društvo, gde postoje, i to se je prelilo na sve sfere, ti to odlično znaš, prelilo se i među medije. Ali prosto postoji ta jedna masa ljudi, ja ne znam, ne mogu sad da nagađam procenat, ali recimo ajde da kažem, ja mogu čak ovako, moje lično mišljenje oko 40% ljudi, koji su se samo razočarani zbog rđave tranzicije, zbog svega što je pratilo taj 5. oktobar kasnije, zbog razočarenja ogromnog, zbog svega ostalog, jednostavno su se pasivizirali i rešili da gledaju svoj mali svet i tako dalje. Užasno je to težak posao. Ponekad imaš utisak da se obraćaš zidu, ali to ne treba da bude opravdanje da pristanemo na promovisanje svega onoga što to nije, svega onoga što je sušta suprotnost tome i što će za možda ne godinu ili dve, ali za 10 godina, kada naša deca budu velika deca, sigurno imati fatalne posledice. Ukoliko pustimo da to bude jedina informacija. Dakle, mi nemamo pravo da ne promovišemo ono što je vrednost. Slažem se. Hoću da mi objasniš ovo smart. Hoću. Šta konkretno znači u vašem imenu to i u vašem radu generalno? U tom nekom našem naporu da se prilagodimo novoj realnosti, sada dodatno otežanom ovom novom normalnošću koju nam je korona nametnula. Mi smo imali dva puta. Jedan je bio da kupimo katanac i jedan klin, da okačimo bokserske rukavice o klin, a da stavimo katanac na firmu. A drugi je bio da krenemo ponovo, po ko zna koji put, iz početka i da gradimo ovu priču i održivost našeg radija i našeg portala na neki drugi način. I mi smo napravili City Smart Club. City Smart Club je ideja koja je postojala u mojoj glavi 10 godina. Dakle, 10 godina, tada se zvala Citizen Garden. To mi je bilo neko to kao radno ime, godinama sam ja promišljala da treba da postoji u ovom gradu jedno mesto koje će okupljati upravo ljude koji promovišu vrednosti građanskog društva i one elementarne ljudske slobode i prava. Takav prostor, nažalost, u gradu Nišu je potpuno iščezao i, dakle, nedostupan je. Da ćemo napraviti City Smart Club, a to znači social media art, znači ne radi se o IT kompaniji, nego nečemu što promoviše društvo kao takvo, zajednicu, društvenu zajednicu, umetnost, to je ovo art, i medije, naravno, nezavisne, slobodne medije i novinare. I mi smo napravili, dakle, ovu jednu priču, ovaj prostor, gde želimo, zapravo godinu dana radimo već na tom oživljavanju, da svakodnevno imamo neke tribine, neke debate, da građanima otvorimo vrata ovog prostora, da dođu i da kažu, ljudi, nas tišti to i to. Da ih ohrabrimo da progovore glasno, jer to je suština našeg problema danas, svih nas. Oni, građani, jednostavno su zaćutali. I vrlo je bitno da se ti ljudi ohrabre da progovore glasno. I u skladu s tim je City Radio postao City Smart Radio. Mi kažemo, to je zbog toga što smo se posle četvrt veka propametili. Da. I to negde zapravo jeste istina. Ja mislim da neću slagati ako kažem da mislim da je ovo jako, jako dobra stvar. Imam obavezu da kažem da ne bismo mogli sve ovo sami, kao mali mediji lokalni, bez pomoći prijatelja. Ovu ideju su prepoznali naši prijatelji iz Evropske zadužbine za demokratiju. Prepoznali su i prijatelji iz IREX-a, koji su nam pomogli da dignemo novi sajt i tako dalje. I ja mislim da će to, želja nam je da, dakle, to bude jedan zaista prostor u kome će se okupiti, sačuvati normalnost ovog grada. Ona postoji, ona se možda ućutala, ona je možda preplašena, ali ja sam sigurna da ćemo mi svi zajedno uspeti u ovom prostoru, u veoma sigurnom prostoru, zato mi ovo zovemo sklonište. Ovo je medijsko sklonište, ovo je safe house. Dakle, možeš da dođeš, da kažeš šta god ti je na duši, da podelimo informaciju, da na kraju krajeva pokrenemo i neku akciju. Da. To je nešto što su i građani i mediji prilično zaboravili kako se radi. Super ideja, nadam se da ćete uspeti u tome. Probili smo termin, ali imam još jedno pitanje, pošto si pomenula pomoć prijatelja i tako dalje.
sad je ono, imao sam set pitanja o tome kako to oko financije sve to ide, ali nećemo sad, znamo otprilike tu muku. Vidim da na sajtu imate ono prodaju majice, prodajete i to. To smo počeli i mi u Južnim vestima nedavno, to je taj neki crowdfunding na taj neki način. Da li građani prepoznaju to, da li su oni spremni da podrže medije, da podrže te ideje koje su zapravo zbog njih i za njih, ali dolaze s naše strane? Taj e-shop naš je nedavno tek pokrenut, tako da mi zaista još uvek nemamo, ne mogu da ti kažem pouzdano kakav će biti feedback, jer još uvek je to nešto u fazi razrade. Ali ja sam sigurna negde, ja negde verujem i dalje, ja verujem i dalje u dobre građane, u taj citizen koncept. Da. Dakle, dobar grad. Verujem u dobre građane. Verujem da ćemo ponovo pobuditi građane da nas štite. To je potrebno vama, to je potrebno nama, to je potrebno svim nezavisnim medijima u ovoj državi. Zaštitni krug koji će od nas, građani koji prate informacije kod vas ili kod nas ili na nekom trećem nezavisnom mediju, zaštititi to pravo na informacije koje mi pružamo. I zato verujem da taj koncept crowdfundinga ne da može, nego mora da uspe. Samo ako ga na pravi način predstavimo javnosti. I ja se nadam da ćemo uspjeti i mi i vi u tome da na taj način ostanemo nezavisni. To je vrlo bitno. Dakle, da ne zavisimo ni od čije volje. Nadam se da će tako biti. Hvala ti na razgovoru i želim ti srećan rođendan. Želim vam srećan rođendan generalno i nadam se da ćemo i za 25 godina opet da snimimo neki ovakav intervju. Hvala i vama na ovoj pažnji i ovom vremenu koje ste nam posvetili. Gledali ste emisiju 15 minuta, moj ime je Aleksandar Stankov. Prijetno.